Većina žena koje pohađaju kurs o ženskom preduzetništvu nema stalno zaposlenje i veoma ozbiljno i posvećeno su prihvatile obuku da dođu do ideja i pokrenu sopstveni posao. Prvi korak u pokretanju sopstvenog preduzetničkog angažmana je izrada biznis plana i četvrta radionica je bila namenjena edukaciji i obuci žena u izradi polaznih osnova i biznis planova. Danas bi više akcenat bio na tome da to oni pokušaju da pretoče u svoje ideje i da dobro koliko je moguće u jednom danu uobliče tu poslovnu ideju, da malo prodiskutujemo i da to bude osnova za eventualno kasnije neko ozbiljnije i ono stvarno uključivanje u biznis. Učesnice projekta formirale su samostalnu catering službu i pripremile desetak specijaliteta slatkih i slanih za posluženje učesnica i predavača. Preduzetništvo je uopšte značajno, pa naravno žene kao tako osetljivije i ranjivije, kako se kaže, deo stanovništva, za njih je još značajnije nego za ostale. A posebno u Srbiji gde je taj duh preduzetništva još uvek treba da se podstakne. Ne može se reći da ga nema, ali svakako treba mnogo više da se razvije, da se podstakne i to je značajan faktor koji će pomoći da se prevaziđu ove ekonomske krize. Završna radionica planirana je u utorak, a u kom pravcu hrane ili tekstila će krenuti neka od 150 žena polaznica ovog kursa, odlučit će naknadno.